Ćao. Prvo, hvala na pitanju. Jeste da je odgovor malo kasnije, ali sve sa nekim razlogom, veruj mi. Naime, kako se ja tek upoznam sa ovom celom industrijom i svime što se dešava, jedna stvar jeste mnogo bitna, a to je da moraš biti pripremljen i moraš biti otvoren za adaptaciju. Tako sam ja morao da se adaptiram na trenutnu situaciju gde mi je sa sutra, nedelje, ukrcaj premeštena tek 15. februar i samim tim sam dobio drugi brod. Tako da ne idem na isti brod na koji sam trebao da budem. Zbog toga malo pitanje i kasni. To jest, odgovor, ne pitanje. Pitanje si postavila još kada, ali nema veze. Tako da, brod na koji sam trebao da idem je bio, mislim i dalje je, najstariji u floti. Brod na koji sada idem je brod koji je drugi po novitetu, hajde tako da kažemo. On je počeo da plovi 2022. u januaru, prvi put, i drugi je po veličini, jel te, i drugi je najmoderniji brod, jel te. Tako da, koliko je to loše što sam dobio premeštaj, toliko i dobro. Zavisi kako gledaš na to. Ruta mi je više manje ostala ista, ako te to zanima, slobodno, možeš da me pitaš, odgovorit ću ti vrlo rado. Tako da, brod na koji idem zove se Discovery Princess. Kompanija za koju radim je Princess, tako da, toliko to je. Peace.